Ja iskoristim priliku da vas sve pozdravim u ime konzorcijuma ZIP Centra za mlade i Udruženja građana Osveženje i da izrazim zadovoljstvo što smo danas svi ovde zajedno. Danas je veoma važan dan za ove dve organizacije, pre svega što smatram da danas započinjemo jedan veliki korak ka ostvarenju ciljeva koje smo već davne, sada 2010. svi zajedno zacrtali kada smo zajedno počeli da radimo u ovoj oblasti. Veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da se obratim ovde svima vama, zainteresovanim stranama, odnosno društvene činioce od kojih će uspeh ovog projekta dosta zavisiti. Sve vas kao predstavnike lokalne samouprave, nacionalne službe za zapošljavanje, škola, udruženja građana, medija, zajedno vidim na ovom projektu i siguran sam da ćemo u budućnosti svako od nas naći svoju ulogu ka zajedničkom cilju. Kao što ste već čuli, druga komponenta projekta podrazumeva implementaciju aktivnosti u pet ciljnih opština i gradova širom Srbije, među kojima je i naš Pirot. Što se tiče našeg grada, mi ćemo izaći potrebama poslodavaca, nezaposlenih ljudi i trening provajdera na taj način što ćemo uspostaviti jedan savremeni centar za vođenje karijera i stručno usavršavanje, gde će moći mladi ljudi u početku da besplatno dobiju uslugu za učenje i dobijanje veština koji će im pomoći da lakše dođu do posla. Centar će predstavljati sponu između kompanija, pružalca obuka i nezaposlenih lica. U centru ćemo prikupljati i pružati informacije o tržištu rada, traženim zanimanjima na teritorije grada Pirota i takođe pružat ćemo informacije o toliko traženom i potrebnom neformalnom obrazovanju. Radit ćemo karijerno vođenje i savjetovanje zajedno sa osnovnim školama. Učenicima završnih razreda ćemo predstavljati informacije do kojih dolazimo i trendove koje prepoznajemo kako bi lakše sa nama, njihovim roditeljima, a pre svega njima samima doneli odluku, važne odluke o njihovoj daljoj karijeri. Ovim projektom takođe želimo da ohrabrimo i srednje škole koje, pored toga što isporučuju formalno obrazovanje, treba da iskoriste svoje zakonsko pravo, da iskoriste svoje resurse, da imaju set specifičnih obuka koje će naravno planirati u skladu sa potencijalnim poslodavcima. Verujte mi, naše škole imaju izuzetan kadar, prate trendove savremene i smatram da će, radeći sa nama na ovom projektu, zaista neće biti vezivani možda ponekad staromodnim programima, već zaista potrebama privrede. Tako će mladi ljudi dobiti brzo veštine i znanja koje su im potrebne, a poslodavci jednu kvalifikovanu radnu snagu za koju ponekad toliko dugo traže u svim gradovima Srbije. Kada su poslodavci u pitanju, od njih ćemo prikupljati podatke koje su to zanimanja koje su sada aktuelne i tražit ćemo projekciju koja će zanimanja biti aktuelna i tu ćemo putem analiza potrebnih kompetencija zaključiti koje su to obuke koje su zaista preko potrebne. Snimat ćemo određena radna mesta i specifičnom analizom i metodama ćemo znati šta da činimo dalje. Na ovom projektu naravno predviđen je jedan fond za kompanije, odnosno za poslodavce koji će oni koristiti u cilju obuke svojih budućih radnika. Te obuke ćemo prvo tražiti od naših prijatelja iz škola i ukoliko se ispostavi da resurse koje mi imamo ovde u Pirotu daju rezultate, to ćemo, te primere dobre prakse ćemo kandidovati kao preporuke za nacionalni nivo. Posebno želim da kažem da ćemo posebnu pažnju obratiti na naše prijatelje Rome i teško zapošljiva lica, gde ćemo pomoći njihovim organizacijama da same razvijaju programe koji će pomoći mladim Romkinjama i Romima da nađu bolje mesto na tržištu rada u našoj lokalnoj zajednici. Naravno, tu pre svega želim da pomenem dva udruženja, Udruženje građana Ternipe i Udruženje građana Ancigani, koji su još na početku planiranja izrazili želju da budu deo ovog programa. Što se nas iz ZIP centra i Udruženja građana tiče, smatramo da će Srbija zaista postati zemlja koja će kao glavni resurs imati visoko kvalifikovanu radnu snagu koju će poslodavci zapošljavati, poštovati i plaćati isključivo zbog njenih kvaliteta. Kada budemo znali čime raspolažemo, znaćemo to i da cenimo. Neće investitor doći ovde zato što će naš adut biti jedino jeftina radna snaga. Postoje zemlje u svetu sa kojima se mi po tome ne možemo takmičiti, pa ipak investitori tamo i ne dolaze.
kao i sve ostalo, i radna snaga ima svoje tržište, a ovim projektom želimo da mlade koji nisu u zavidnoj poziciji na tržištu rada u našoj zemlji podstaknemo da se to promeni. Kao što sam malo pre rekao, mladima više azut pri zapošljavanju neće biti samo želja za radom, već znanje i veštine koje će u procesu rada upotrebiti i na kraju toga naplatiti. Ja ću vam se sada zahvaliti, ali pre samog kraja želim da istaknem nešto što smo mi u ZIP centru radili. Sa nama je predstavnik jedne kompanije koja se zove INE Gradnja, Milan Đelić, koji je započeo svoj rad kod nas u ZIP centru i definitivno prerastao ZIP centar. Sada je jedan od potencijalnih poslodavaca koji se obradovao ovom projektu i koji želi da sarađuje sa nama.